Sunday Bloody Sunday, U2 sa njihovog albuma War, jer Bono Vox je bio sledeći na današnjoj playlisti Meseca u Škorpionu. Šta je to sa Mesecom u Škorpionu i temom rata, ratnih stradanja? Nekako je to njima uvek ide od ruke. Bono Vox, odnosno U2 imaju album koji se tako zove. Eric Burdon, koji isto ima Mesec u Škorpionu, imao svoj band koji se zvao War. A da ne nabrajam sad muzičare koji o tome svako malo pevaju, i Bob Marley, i Roger Waters, i Morrissey, i Tracy Chapman, ali ima i glumaca, kad već, ušla sam u to nabrajanje, glumci također, Ralph Fiennes, Mesec u Škorpionu, sjajna uloga u Schindlerovoj listi, koja je dobila jedno 7-8 Oscara, ratna drama, režirao je Steven Spielberg, koji isto ima Mesec u Škorpionu, ili Catherine Bigelow, koja dobio isto Oscara za Hurt Locker, kod nas preveden kao Katanac za bol, fenomenalan film, stvarno. Ona opet ima, kaže, Mesec u Škorpionu. Šta je to da ti ljudi koji imaju Mesec u Škorpionu, čak i kad nisu žrtve rata direktno i tih ratnih, svedoci ratnih stradanja, umeju na jedan apsolutno živ način da prenesu tu atmosferu stradanja, bespomoćnosti, beznađa, horora i svega ostalog. Često su zbog toga ti ljudi aktivisti koji ne brane samo svoje, već se zalažu za sve manjine koje postoje na svetu. Rado bi da se isprse hrabro i kad nikom ludom ne pada na pamet da ustanu i kažu svoje ne nasilju, ratu, čemu god. Peter Handke, recimo, i austrijski pisac, mislilac, filozof, aktivista, 90. godina je, kada to je stvarno bila ludost i izazvao je zato i velike kontroverze zbog toga, on je napisao esej Pravda za Srbiju, kada je optužio zapadne medije da su zauzeli neobjektivan stav prema ratovima na Balkanu i to na uštrb Srbije. Peter Handke je strelac, ali je njegov isto Mesec u Škorpionu. Otkud to sve zapravo ide? Sve u suštini uvek počinje kad je Mesec u Škorpionu u pitanju od nasilja. Zvanična definicija, zvanična Wikipedia definicija, kaže: nasilje podrazumeva zloupotrebu sile kao akta agresije kojim se povređuju osobe ili uništava vlasništvo. Kao oblici nasilja onda se dalje navode rat i terorizam, a odmah potom se vrste strukturnog nasilja kao što su rasizam i razne diskriminacije upućene manjinskim grupama po raznim osnovama, verskim, seksualnim i tako dalje. Nasilje može biti fizičko, psihičko, seksualno i emocionalno. I bilo koji od ovih oblika, a nekad i više od jednog, najčešće je postojao ili u jednoj od ranih faza, to je perioda života ljudi koji imaju Mesec u Škorpionu, ili je nasleđeno iskustvo njihove majke, njihove bake, tetke, nekoga iz te familije, iz te genetike. Nekada je zato i kuća predmet nasilja, to je ono kad na jednu kuću se obruše više njih ili kad dođu pa isteraju recimo nekoga iz kuće na silu, znači biti proteran. To je i tema rata kad, kako kažu, dođu divlji, isteraju pitome, spale selo, a ljudi krenu u zbegove. I Mesec u Škorpionu je uvek genetika koja vuče iz tih zbegova. Zato su refugee teme, izbeglice njima jako bolne teme. Kao da su bili izbeglice jer oni zaista i beže od te kuće ceo život i nekako oni nemaju često svoj dom, možda žive kao podstanari oduvek. U svakom slučaju, iskustvo koje oni nose jeste iskustvo nasilja. I zbog toga oni i danas tako reaguju, povišeni tonovi mogu da ih nakostraše, pomahnitala ponašanja, manijačenja, jer ako već nije mogao tada, dok je bio mali, dok je bio nejak, mlad, da se odbrani ili zauzme za nekoga do koga mu je stalo, bilo da je to bila majka koja je trpila nasilje ili mlađi brat koga je otac tukao ili kogod, zato evo sada, kad može, kad više nije mali, on bi da zaštiti sve te koji su žrtve nasilja, a najviše opet one sa kojima se lako identifikuje, a to su deca ili mladi. I odatle je često aktivista koji se bavi borbom za manjinska prava, za prava siromašnih, starih, dece, žena. Kao da je prosto čitav život živeo zbog tih trenutaka da se suoči sa nasilnikom, da mu izađe na crtu, da mu kaže ko je, šta je, da mu lice kaže sve ono što drugi ne smeju da mu kaže, nego se prave da ne vide. Međutim, njemu se to ne dešava. Ne dešava mu se da tako lako sretne nasilnike, već nasuprot tome u živote njima uleću isključivo žrtve.
bilo da su žrtve rata ili sistema ili čega god, i onda se oni tu preokupiraju. Zašto tim ljudima, ili naročito ako su deca i mladi u pitanju, niko ne brine, zašto niko njih ne zastupa, zašto ne brane njihova prava i potrebe i sve ostalo. Otuda i u ovim liberalnim vremenima moram da naglasim da kod meseca u Škorpionu ta briga o manjinama, diskriminisanima, bilo da diskriminacija ide po polnoj, rasnoj, seksualnoj osnovi, postojala je oduvek. Margaret Ursenar je imala mesec u Škorpionu i pored toga što je jedno od najvažnijih književnih imena ikada, ne samo u prošlom veku, bila je i prva žena koja je nakon 400 godina ušla u Francusku akademiju nauka, što je bio izuzetno važan trenutak u istoriji borbe za ženska prava. I zbog svega toga ovaj mesec je vrlo uzbuđen na svoje antiratno, antinasilno raspoloženje. To za njega nije samo stav, ideja ili uverenje, to je za njega živi smisao koji struji pod njegovom kožom. Otuda će nekada i na vrlo banalne i svakodnevne situacije nametanje tuđe volje od najbližeg čak okruženja, reagovati burno. Recimo, kada mu neko upadne, što je za njega prepad, i priča šta da radi, to je za njega sila, gde on tad ostavlja sve što je radio da bi čuo kako bi bilo dobro možda da se prebaci ta fotelja iz jednog ćoška u drugi, ili da bi mogao da skokne i kupi karte za koncert ili neke namirnice, ili da bez obzira što već posvećeno radi na nekom projektu, uzme istog časa i nešto obavi za svog šefa, kolegu, a to sve za njega predstavlja kolonizaciju. Zato zna da nek reaguje vrlo impulsivno u tim situacijama, a drugi ljudi obično opet budu u čudu šta ga je spopalo. On je sećate se sa početka emisije, koji je davno još rešio da neće drugoga da ugrožava. On svoje potrebe može uvijek da odloži, naučio to još kao mali, pa čak i fiziološke. Toliko puta se pravio da ne postoji, da nije tu, toliko je puta trpeo, nije disao da ne bi smetao ili se pravio mrtav. Bjork ima pesmu, opet ne slučajno, koja se tako zove Play Dead, a zanimljivo mi je bilo i kada sam otkrila da svetski rekorder u ronjenju na dah, Italijan Gianluca Giannoni, ima mesec u Škorpionu, a čovjek može da 18 minuta bude bez vazduha, odnosno da ne diše. Vežbalo se. Sad, što se tiče nekih statistika, skoro sam vidjela zastrašujuću vest da je u prvih 15 dana 2018. godine policija u Srbiji izrekla 1277 hitnih mera udaljavanja nasilnika iz stana i zabranu daljeg kontaktiranja žrtve. To je, ja sam sračunala, 85 prijava dnevno. Takve statistike traže hitne mere. I što duže oni koji su nadležni ne preduzimaju ništa, kao oni po pitanju terorista koji vade sablje bombe gde im padne na pamet po Evropi, toliko je mesec u Škorpionu više prozvan i isprovociran i, nažalost, bespomoćan kada je sistem u pitanju, jer to ne zavisi od njega, ali zato bar može da peva, može da piše, može javno da govori, da piše svoje blogove, statuse, šta god treba, da pokrene ljude, da priča o onome što ga muči, a njega muči ta bespomoćnost, i eventualno možda nekog i spase. I kad to pomenem, važno je da kažem da ako imate ili poznajete nekog ko ima dete, tinejdžera, dakle mladu osobu s mesecom u Škorpionu, i ako, što bi se narodski reklo, pravi probleme ili se povlači ili je destruktivan, samo mu nađite neko volontiranje, neku SOS službu gde može da pomaže bilo izbeglicama u nekim kampovima, bilo deci žrtvama nasilja, makar im donosio burek i jogurt ujutru, učio ih matematiku, engleski, nije važno, i vidjet ćete tu promenu, kako njegov život dobije jedan nov smisao. Njih spašava tuđe patnje koju spašavaju i koja je mnogo, mnogo veća od svake njihove patnje, i tako on zapravo gubi ono što ljudi kažu nema saosećanja. Pa nema saosećanja zato što ti dečko nije poslao poruku. Stvarno ga to ne dotiče, postoje mnogo veće patnje na ovom svetu, a to je ono sa čime on saoseća. Sada slušamo dve pesme koje za temu imaju porodično nasilje. Tracy Chapman i Pink, obe imaju mesec u Škorpionu, pa ako pustite Koju suzu, to je sasvim ok, mesec u Škorpionu na ovakve pesme ili filmove, ratne filmove naročito, ume da ide na sav glas.